Milica Spasić iz Bojnika je jedan od heroja otadžbine koji je tokom sukoba 1999. godine branio granice Srbije u reonu Karaule na Košarama. Tom prilikom je teško ranjen, pokušavajući da spase već ranjene drugove. 18 godina kasnije, njegova odbrana Srbije još traje. On je danas brani kao otac sedmoro dece. Rekao bih da je to ova kuća, mislim da je teško promašiti kada vidimo ovaj grb. A evo i dečice su unutra, sad ćemo da vidimo. Dobar dan, poštovanje, opala Katarina, poštovanje Novice, kako ste? Zdravo. Jovana, ćao, ti? O, imate boginje neke, vidim. Ja ću odmah ovako da vam jedan mali znak pažnje od naše televizije, emisije. Dobar dan, poštovanje, Katarina. A ti mali? O, Lazar se sakrio od sunca. Zdravo, ja sam Katarina. Nikola, imamo još jednu malu cicu tamo, vidim u kolicima, možemo i sa njom da se pozdravimo. Ćao, ljepotice. Sedmoro. Katarina, zdravo. Đorđe. A ko ovo čuvar, pas čuvar? O, Dona, zdravo. Kako vas je lepo videti u ovolikom broju. Preslatki ste. Možemo li kod vas? Hvala lepo. Hvala najlepše. Te davne 99. si bio mladić od 22 godine i baš tada je tebe zadesilo da služiš vojni rok. Kako se ti sećaš tog perioda do te 99. Otišao sam u Uroševac, gde sam bio jedan dan, pa sam dobio prekomandu onda za Gnjilane. Tamo sam bio 7 dana i eto, ukazala mi se prilika da odem u specijalne jedinice. Došli su iz Prištine, odradili testove, šta je to bilo, i onda eto, ja sam prošao, otišao u Prištinu i osvojio zakljutve i kraće obuke. Naša jedinica je napustila kasarnu u Prištini i došla u Đakovicu, gde smo... Tu je krenula neka malo ubrzana obuka. Stvari su se kovale na sve strane, već je bilo napeto na Kosovo i... Tamo u junu mestu sam ja otišao prvi iz moje jedinice na granicu. Otišao sam tamo iznad peći, kralo se zvala Kožnjer. Branili smo državnu granicu koliko smo mogli, časno i pošteno. To smo i uspešno i uradili. Što smo i radili. Koliko je bilo to opasno? Bilo je, pa eto, reći vam da u jednoj zasedi je bilo 7-8 vojnika, a da nam upadne grupa koja broji 70-80 njih. I sada... Svi su oni naoružani, dobro opremljeni i to, naš zadatak je da ta grupa ne smije da prođe. Ako prođe granicu, onda će da njihova delovanja proširi kroz ceo Kosmet i onda već naudiće mome narodom, našim. Da li si ti tu sigurnost i želju za borbom stekao kada si sao na tu granicu ili si tako i odgaje? To je čast koja se možda retko kome daje, ali... Eto, meni je bila čast da stojim na granici, da branim svoju državnu granicu, naravno, i svoj narod. To je za mene bilo sveto. Tvoje odsluženje vojnog roka se završilo dan pred sam početak bombardovanja. Da. Kako si ti odlučio da samoinicijativno produžiš to? Kad sam saznao da neće da niko da napusti to mesto, da dođe neka zamena za njih ili ovo, onda sam, a znajući već da kreće rat i svo to moje iskustvo koje sam skupio 98. godine, svo to znanje koje sam naučio tamo, moje srce je odlučilo da ipak ostanem i da do kraja, znači životom, branim svoj narod i svoju državu. Da li si bio povređen? Jesam, 15. aprila sam bio ranjen.
u 2 sata i 15 minuta. Počeo je napad, u stvari je počeo negde oko 1:20 noću. Najvjerojatnije da su nas prvo gađali bombama iz aviona, pa su nas onda upali su tu i Apači, gađali nas minobacačima. I jedna granata je pala i pogodila je, blizu rova je pogodila i tu su već bila ranjena dva vojnika. Sama ta detonacija i to mi je već odmah u prvom ono mi je privuklo pažnju i ono video sam da su povređeni. Ali oko mene to je padalo, to ja ne znam kako da opišem rečima, znači na svaku sekundu padnu možda 3-4 granate, to lete geleri na sve strane, fijuču, strašno. I ja sam u tom trenutku odlučio da njima pomognem, da vidim da ih izvučem. Znao sam da ili ću im pomoći ili ću da poginem, znači trećeg nema, znači od te dve stvari. I onda, eto, istočno sam, znači, uhvatio, počeo da ih vučem. Bilo je to jedno drvo na nekih 10 metara od njih. I onda sam jednog vojnika uhvatio za opasača i počeo polako da ga vučem. On je imao tada povredu glave i ruka mu je bila dosta povređena. I ono, već je počeo da od bolova, da nekontrolisano da se ponaša to. I onda sam uspio njega da ga privučem tom drvetu. I onda kada sam krenuo dalje, po nekim pravilima, onako padne jedna, padne još koja. I onda sam ja krenuo prema njima i na nek par metara od mene, sa leve strane, pala mi jedna granata. Svetio sam jak udarac u oku. I ja sam i dalje išao prema njima. Onda sam osetio udarac u levu nogu i onda sam pao tu pored njih. U jednom sam trenutku primetio da nešto, da ne mogu da dobro gledam, neka toplina mi ide niz vrat, niz lice. Nešto se dešava. Da je noga mi isto topla, znate, nekako je krv tekla i vidio sam, rukom kad sam stavio na okove, vidio sam da nešto tu visi, da nešto, uopšte u tom trenutku tog šoka, ja nisam znao ni šta i onda sam rukom povukao. Kad sam otvorio ruku, bilo je to moja. Nos mi je bio tu polomljen na 3-4 mesta. Tad mi je već krenulo da gotov sam i ja mislio sam da je moja priča završena tu. Vi ste jednom prilikom rekli da u trenutku kada ste bili ranjeni, kada ste se borili za svoj život, da ste tada odlučili da ako budete preživeli, da ćete imati veliku porodicu. I onda sam odlučio ako preživim i ako Gospod Bog da preživim i ako sve bude kako treba, eto da ću da imam veliku porodicu. I upoznao sam suprugu 2003. godine i ona je iz Beograda i dobili smo jedno, dvoje dece, troje, četvoro, petoro i onda smo saznali da supruga ima blizanc. Naravno, odlučili smo da ih rodi i eto, sada nas ima 9. Uvek je interesantno, sa malom Donom smo 10. I tako, lepo je, lepo. Imati veliku porodicu je stvarno lepo. To je, svako dete na svoj način neka druga osoba i onako dok rastu vi ih upoznajete, svi su oni različiti ljudi. Naravno, trudite se da budu dobri, časni, pošteni. Ja sam upoznao
Na pregledu sam bio u Beogradu i igrom slučaja sam sreo jednog prijatelja koji me zamolio da odemo na, da popijemo neko piće. Otišli smo do hotela Mladost. I onda Jana je tamo sedela sa nekim drugaricama i ono čim sam ušao već sam je spazio. Šta ja znam, eto, pogledao je par puta, ona mene i eto ja ustao. Prišao do nje, poznao se. Samouvereno. Da, samouvereno. I nekako on, taj njen pogled mi je, ne znam, rekao mi je sve kao da je to. Mm-hmm. Vi ste posle prvog susreta je ona došla sa sve torbama. Da. Kažem vam, taj pogled je... Sluša. Da. Pa da. Dobro, ja sam otišao kući. Čućemo Jelena i tvoju stranu, jako me zanima. Evo i desi je zanimljivo i tekako da čuju. Da. Jelena. Molim. Šta je tebi prolazilo kroz glavu u trenutku kada si se odlučila da spakuješ kofere i da počneš neki sasvim novi život? Pa, jer sam ja imala mnogo težak život. Prolazilo. Još dok sam bila dete, moj život je bio mnogo težak i onda sam videla Novicu i upoznali smo se i samo sam se jedan put spakovala i krenula, znam da je to taj čovjek koji će me usrećiti kroz život. Si u njemu videla spas? Da. I tako je bilo, znači evo već 14 godina sam u braku. Sa koliko godina si došla? Sa 17. I ovde sam i dočekala i punoletstvo i sve. Kakva je situacija danas? Da li si zaposlen? Nisam, nažalost. Bio sam radio tu u sportskom centru u Bojniku. Posle toga nisam se nigde zaposlio. Znate, kad ste ratni vojni invalid, imate dosta problema. Jednostavno, teško je da nađe čovjek posao. Pokušavao sam da više puta da se zaposlim, da radim negde, da eto bio sam... Međutim, svi nam zatvore vrata. Svi nam zatvore vrata i... Zato što ste... Zato što sam, eto, jednim delom invalid. Ne jednim, nego većim delom invalid i... Deči, primam 9300 za četvora deca, pošto peto, šesto, sedmo nema prava. I onda teško je veliko, znači stvarno je teško. Šta vam najviše nedostaje? Pa najviše nam nedostaje, eto, ta hrana za bebe, pampersi, evo i ova deca, četvrnika. Idu u školu. Idu u školu. Znači, udžbenici, sve to, znači, to je bilo, jednostavno, dosta toga. To su 20.000, ne može da podmirite jedan deo, ali praznine su na mnogo većim mestima. Posle gledati tamo, ali opet nije na drugim mestima, tako da... Desi se, na primjer, i po 3 mjeseca da ne platimo struju, pa dođe, hoće da nam iseču struju. Pa onda se mi odemo pa pitamo da li može da se desi da plaćamo na rate. Pa nas nekako priključe, pa platimo nešto ne, pa... Mislim, platiš ti, naravno, sve na kraju, ali eto... Dakle, vi niste imali nikakve povlastice time što ste ratni vojni invalidi i što imate 7 dece? Ne, ni za struju, ni za vodu, ni za kanalizaciju, ni za... Ništa. Ne, čak ni za autobus nema. Neku povlasticu ili nešto. Bukvalno nikakav dokument, imam samo ličnu kartu i to mi je to. I knjižicu. I zdravstvenu knjižicu. To je... Nažalost je tako. Možda ne bi ponovo uradio isto.
Pa gledaj, ovako, znači, sada sam odlikovani ratni vojni invalid, 170% telesnog oštećenja. Znam kakav je život invalida i kad bi me neko sada pitao da li bih uradio opet to što sam uradio, pa ne bih razmišljao istog trenutka, znači uradio bih isto. Znači, ako, iako znam sve te muke koje su me posle snašle i problemi, i bolovi, sve, znači uradio bih isto. Jer ja verujem u moj narod.